Menjačnica Vučko 2023, preko puta gimnazije. Ljubazno osoblje, prostor koji blista i povoljna kursna lista. Vučko nudi usluge platnog prometa, vrši transfer novca, Western Union Ria VPay i vrši otkup zlata po najpovoljnijim cenama. Radno vreme od ponedeljka do petka od 8 do 15 sati i od 16 do 20 časova. Subotom od 8 do 16 sati. Menjačnica Vučko 2023 u Nikite Tolstoja 3. Svake poslednje srede u mesecu februaru svake godine obeležava se Međunarodni dan rozih majica. To je u stvari borba protiv diskriminacije, u vezi je sa učenikom koji je u znak podrške svojoj majici koja je bolovala od kancera obukao rozu majicu i tog dana doživeo veliku neprijatnost i diskriminaciju u školi. Od tog dana ovaj događaj se obeležava kao Međunarodni dan borbe protiv diskriminacije i u saradnji sa gradom Vršcom i srednjim i osnovnim školama, kao i spoljašnjom zaštitnom mrežom, MUP-om, Centrom za socijalni rad. Hemijsko-medicinska škola je domaćin današnjeg obeležavanja, tako što ćemo prvo imati prilike da vidimo jednu prezentaciju koja će nas podsjetiti kako je do ovog Međunarodnog dana rozih majica došla, kako je rešeno da se ono obeležava. Zatim će svaka ustanova predstaviti svoje nadležnosti u postupanju kada je u pitanju diskriminacija, nasilje, zlostavljanje i zanemarivanje učenika, i onda ćemo imati tribinu gde bi naša profesorka filozofije Marija Mitrovanov Milojević sa svima ovde prisutnima vodila jednu diskusiju, jednu vrstu dijaloga, gde bismo možda i mogli da dobijemo određene odgovore i možda i predloge i aktivnosti kako se efikasno boriti protiv diskriminacije. Veoma nam je drago što se čitav sistem uključio od lokalne zajednice preko spoljašnje zaštitne mreže i naravno škole koje imaju mere koje su mere prevencije, i naravno da je veliki akcenat na merama prevencije. Ponekad se dese i te incidentne situacije i tada nastupaju mere intervencije koje onda uključuju i spoljašnju zaštitnu mrežu kada je u pitanju treći nivo nasilja. Desi se sporadično, moram reći da je u opadanju nasilje, upravo zato što škola preduzima veliki niz preventivnih aktivnosti, različite tribine uz gostovanje stručnjaka iz različitih oblasti, kao što su psihosocijalna podrška, zatim često nam gostuju i predstavnici MUP-a koji iz svojih okvira nadležnosti približavaju sve one, da kažemo, zone koje mogu biti zona gde se može povrediti zakon, tako da u tom delu malo je bilo situacija u kojoj smo morali da intervenišemo, da uključimo spoljašnju zaštitnu mrežu, ali svakako oni su tu da možemo sa njima i da se konsultujeme. Desi se ponekada učenici koristeći mobilne uređaje i kako se razvija digitalna tehnologija i veštačka inteligencija, nekada iz nehata, iz radoznalosti kreiraju neke sadržaje koji mogu biti predmet nečega što može biti i diskriminacija, ali i uznemiravanje, i naravno da je škola onda u obavezi da reaguje. Mi već tradicionalno svake poslednje srede u februaru obeležavamo Dan rozih majica, odnosno Dan borbe, Međunarodni dan borbe protiv vršnjačkog nasilja, ali evo ove godine želili smo da to bude tribina, odnosno okrugli sto na kojima će svi zajedno učestvovati, dakle sve škole grada Vršca, kako osnovne, tako i srednje škole, zajedno sa institucijama našeg grada koje upravo rade na ovom velikom problemu, a to su policija, Centar za socijalni rad,
Crveni krst i mi ispred grada Vršca. Dakle, mladi, koliko su svesni, to je sad individualna stvar, neko je svestan, neko nije. Obično ona deca koje su, nažalost, pretrpela neko vršnjačko nasilje su i tekako svesni, kao i deca koje su imala nekog u svojoj bližoj okolini, a to je zaista veliki broj dece. I upravo bih istakla da je najveći značaj prevencije, odnosno preventivno delovanje. Ovo je jedna od takvih aktivnosti. Prevencija upravo zato što je najobuhvatnija i najbolja, zbog toga što tada još uvek ne postoji posledica, a posledice nasilja trpe svi, kako počinioci, kako žrtve, tako i počinioci. Ako je uče se da prepoznaju nasilje, da prepoznaju i one najsubtilnije znake nasilja, da prepoznaju kada nešto može ukazivati na nasilnu situaciju, ali isto tako uče se da nije sramota prijaviti nasilje, da to nije isto što i biti tužibaba i da imaju pravo na siguran i bezbedan život i da to nije nešto čega treba da se stide i da ih bude sramoti i da ne znaju kome da prijave. Isto kao i obično i danas će volonterka Crvenog krsta Vršac održati jednu prezentaciju u okviru promocije humanih vrednosti koje se odnosi na vršnjačko nasilje, isto tako i digitalno nasilje. Tu su i naši ostali volonteri gde ćemo zajedno nakon tribine govoriti i pričati o vršnjačkom nasilju, njegovom uticaju u školama, u porodici i na koji način treba da delujemo. Volonteri nisu samo tu obuku i ta predavanja radili, ali nekako se čini da je najdelotvornije kad su oni generacijski bliski. Tako je i to jeste najvažnije, da oni među sobom imaju dobre razvijene kontakte i predstavljamo jednu celinu i jedno jedinstvo koje zajedno deluje prvenstveno na teritoriji našeg grada, a isto tako i okolini. Eto, ja bih da vas pozdravim i zahvaljujem se i opštini organizatorima i mi smo jedni od organizatora, eto, da ovake manifestacije uopšte mogu da se održavaju, zato što je to jedan jako lep povod da se i mi vinari negde prikažemo, da pokažemo svoja vina, da prezentujemo svoje proizvode, tako da, eto, kao što su već prethodnici rekli, u ovoj novoj sali sad će biti jako, jako lepo, ima dosta mesta, tako da smo i mi vinari pozvali svoje kolege vinare, pozvane su i neki ljudi koji se bave i proizvodnjom i sadnog materijala i nekih sudova, tako da bi eto ovom prilikom pomenuo i našeg jednog prijatelja iz Banatskog Novog Sela, ljudi koji se bave proizvodnjom vinskih sudova, u pitanju je firma Čivava koja je izrazila i želju da će tog dana jednom od vinara da pokloni jedno bure, što je ovako lep znak pažnje i sa njihove strane. Mi smo se isto vinari dogovorili da ćemo, pošto smo upravili te pakete zlatnih vina iz Guzurice, da ćemo i mi nekom od posetioca da poklonimo jedan paket tog vina, tako da ljudi mogu i da ponesu nešto sa sobom i da imaju neke uspomene iz Guzurice. Kao što su rekli prethodnici, ovo je sad 10. put da nastavljamo tu manifestaciju koja je imala neki mali prekid, ali eto sad uz pomoć opštine uspeli smo da ponovo to pokrenemo i da se ta manifestacija nastavi i da se čak digne na malo veći nivo, da čak malo i više mesta ima. Tako da pozivam sve ljude koji su tog dana slobodni i hoće da i vole da probaju vina, da dođu i da uveličaju tu našu manifestaciju. Manifestacija Dani mladih vina, kako ste imali priliku da čujete, na naše veliko zadovoljstvo porasla i seli se u veći prostor, to je sportska sala. Biće vrata sportske sale za Dane mladih vina biće otvorena od 11 časova. Predstavit će se 20-ak vinarija sa najkvalitetnijim vinima ovog područja.
za prvi put održavanja u sportskoj sali, imat ćemo i nagradnu igru, tako da će svi posetioci moći da učestvuju za dobijanje nekog poklona. I u samom programu bit će bogat i raznovrstan sam program manifestacije Dani mladih vina, a u programu će učestvovati pored 20-ak vinarija koji će izlagati vina i moći će da se degustiraju i kupe, i pored vina naravno i tradicionalna hrana koju će spremati dva udruženja žena, to ste već čuli, iz Gudurice i iz Mesića. Tu će biti kulturno-umetničko društvo Vinogradi iz Gudurice i tamburaški orkestar Panonski boemi. Prvenstveno sve vinarije iz Gudurice i iz Vršca izlagaće vina toga dana. Degustacija će moći kod svake vinarije, posetioc će moći da proba vino za koje bude bio zainteresovan. Na ulazu će se prodavati čaše, ulaznica je u stvari ta vinska čaša koja će koštati 200 dinara i sa njom ćete moći da probate vina koja budete želeli. Što se tiče ovogodišnjih vina, u stvari to su vina roda od prošle godine. Svi znamo da je prošla godina bila jedna od težih godina što se tiče proizvodnje i grožđa. Normalno tu su uticali najviše vremenski uslovi, ne samo kod nas nego i u širem regionu, tako da trudili smo se i gledali smo da izvučemo maksimum od toga što smo imali. Tako da naš deo, ovog, naš vinogradarski kraj je naviko već i na tako i na loše i na ekstremnije uslove proizvodnje, tako da smo se mi na neki način izborili dosta dobro sa tim uslovima, tako da smo uspeli i neka dobra vina da napravimo od toga, tako da svake godine i kad su dobre godine uvek se izdvaja po neko vino sa kvalitetom i to ima tu više uticaja. Konkretno kod nas ove godine nam onako malo muskat otonel, pošto je ranija berba onako malo se izdvojio od drugih vina po mom mišljenju je sad, tako da svaka vinarija ima neko vino koje svake godine onako malo odskoči od drugih, ali eto, tu su ljudi koji će to da procene i da ocene na pravi način. Tako da mi smo se trudili, što kaže, svaka vinarija za sebe trudila se da izvuče maksimum od toga što smo imali. Mi koji smo dugo u toj priči već znamo da od 10 godina bude i dve loše, da ne kažemo katastrofalne, i dve srednje, i dve dobre, i dve odlične, i dve vrhunske, tako da uklapamo se nekako u to, tako da eto, ostaje na ljudima da probaju to da vide. Thank you.
Profesore, šta ste vi ovde meni pripremili? Ovo je... Ja ovo ne mogu da pročitam apsolutno. Možete. Sad mogu nešto na engleskom tu. Pa je ovamo japanska azbuka. Tačno. Latinski, engleski i kineski. A gde je latinski? To je latinica. A, latinica, kao latinica. Inače, u engleskom ima većina reči visokih pojmova koji su iz latinskog. I ovo ste morali da naučite? Da. Da, to su japansko-kineski. Vidjet ćemo ih ovde iza nas. Japansko-kineski umetnički... Ideogrami. Srodni su. Japansko-kineski je 90% isti u ideogrami. Je li? 90%. Kineska vlada u zadnjih 50 godina pojednostavnila zbog lakšeg... Da, da, lakšeg učenja, komuniciranja. Oni su još pojednostavni. I pojednostavni. Kinezi. Interesanta. Ovo su klasični. Ovo je klasika. Ideogrami. I ideogramima osnovna karakteristika je da je značenje inherentno u znaku ideograma. Znači, nije potrebna transliteracija koja sve druge fonetičke azbuke tačno koristi. Zvuk, oblik, zvuk, značenje. Ovo je oblik, značenje, direkt. Bez zvuka. Znači, moguće je znati i prihvatiti pojem bez recitovanja. Totalno miru. Da, da, bez... Fonetičke transliteracije, da kažemo, na taj način. I to je vrlo interesantno, jer mozak se razvija na jedan specifičan način, gde je moguće i taktilno i vizuelno i spojiti. I bez fonetskog izražavanja. A sad, vi morate da znate sve ove crte da biste mogli da ih razlikujete. U principu da. Mada, i kod nas, ako mi napišemo reč gde jedno slovo je van, mi možemo razumjeti tu reč, je li tako? U cilini. Znači, donekle do 15% može da se priušti fleksibilnost. Da, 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 da. Pa dobro, to je za ispunjavanje čovekove duše i čovekovog znanja velika stvar. Da imate ćirilicu, da znate latinicu, da znate engleski, je li tako, i da znate ovaj japanski sistem, japansko-kineski zapravo. Je li još neko na svetu ovako piše? A Tajvan i Singapur. Tajvan i Singapur. Da, dok Indici imaju svoju... Svoju sanskrit fonetiku. Znači, Istočna Azija. Istočna Azija i ovi... Pacifika Azija. Da. To je unikat. Ovi što pišu s leva na desno. Da, ima tog arapsku, tačno sanskrit, taj i još nekoliko... Dobro, ovo ćemo pokazati, interesantno je. Da ljudi shvate. I šta je ovde još? Ovo su afirmacije i zaključci za stvaranje karaktera. To su u stvari, je li tako, poruke? Poruke i jedna vrsta sinteze znanja do sada, koja se ispoljila i produbila u japanskom obrazovnom sistemu. Jer očigledno je da je premućstvo stvaranja karaktera dovodi do velikog društvenog dobra. Vi ste lepo rekli ovde, đaci učtivost uče, a studenti studiraju sebe. Znači, oni su već naučeni i sad nadograđuju, rade na sebi. Solidni karakter je formiran i sada može da se produbi, da duhovna nagradnja može da počne. Već se zna da je to biće već postalo društvo socijalno odgovorno i funkcionalno. Radio sam između osnovu i školi za delikvente u srednjoj školi. U našem reoni... Ima i tamo delikvent. To možemo objasniti na vrlo lep način. Šalim se malo, ali ozbiljno je pitanje. To je tačno. Već se skužili, je li tako? Imamo 800.000, 900.000 žiti otprilike na našem reonu i svaki reon ima školu za delikvente.
koji je od 1. do 9. razreda. To je kompletan objekat sa 25 kolega, imamo i redara, pardon, domara i bazen, sve, i kuvarice ponekad. I u toj cijeloj školi, od 1. do 9. razreda... A tu nema roditelja? Nema roditelja, tačno, oni su odvojeni, jer potiče većina tih... To je neki dom. Dom. Popravni dom, da kažemo. Da. I šta misli koliko je bilo đaka u cijeloj školi? Za taj kvart, vaš ceo? Drevno, od 809 ljudi, da. Skoro milion ljudi. Pa bilo je jedno 80. Možemo da kažem i manje? I manje. Znači. Bilo ih je isto koliko je nas u studiju sada. Koliko? Nas u studiju? Nas dvoje. A toliki aparat brine o njima? Brine o njima. Bilo je 5-6 učitelja jednog. Da. Interesantno. I jedan je dečak za vreme školske godine reintegrisao se. Vratio se. Nas i drugi je već bio tu. Jer bio se toliko pažnje, ljubavlji i dobrih uzora okružen, da se njegova psiha promenila, poboljšala, da, iscelio se. Kako bi to bilo interesantno za naše popravne domove. Gledaj, došlo je vreme da vam ja pričam viceve novu našu televiziju Lavi nove drugarske mreže, jel tako? A ne makar kakve viceve, gledaj! Došla se osa kod lekara, nešto je muči stomak, ima neke grčeve, razumeš? I ovo je pošalju kod ovog doktora, ginekologa, razumeš? Da? Se vidi da nije nešto, ne daj Bože, razumeš? I ona kako je došla, kaže, doktore, jako me boli stomak, imam grčeve, ne znam šta da radim. Kaže, nema problema, Soso, idite tamo iza paravana i skinite se. Kad se Sosa razgoropadila, gle ti matorog petla, mene boli stomak, ne znam di ću, a šta njemu sve pada na pamet? Gledaj! Došlo je vreme da vam ja pričam viceve novu našu televiziju Lavi nove drugarske mreže, jel tako? A ne makar kakve viceve, gledaj! Ti si jedna od Kovačevića. Da. Jesi udato Kovačević ili si... Evo, mnogo pita što su privatne stvari. Znači nema iznošenja privatnih stvari. Naravno da ne. Dobro, Kovačević, onda. Kako, čuo sam da ovih devojaka, u stvari žena tvojih...
Koleginica. Koleginica sa scene, ti si malo starija od njih, je li tako? Da, jeste, vidi se iz priloženja. Pa, starija mislim po iskustvu. Pa, mislim, ne znam. Si bila pre njih na sceni još. Pa, dobro, jesam, to znam da. Znam ja tebe, nisam ja neobavešten, mislim. Znam, da, znam. Da. Šta tebe veže za godinu koja je prošla i pa, šta imaš ovako, ideja za novu? Znači, ja sam snimila 2016. godine pesmu Da si momči iz Nikšića. Iz Nikšića? Tako je. Jeste Crnogorka? Nisam Crnogorka, ja sam rođena u Čačku, živim u Beogradu i ako me svi pitaju da li sam pa evo, ja iz Crne Gore, zato što sam tako dobro otpevala pesmu crnogorsku, sve na crnogorskom. Sa akcentom, sa sve, svim. Sve, znači bukvalno, da, tako da me svi pitaju da li sam iz Crne kako Gore. Kako si to tako dobro skinula? Pa, s obzirom da je kompozitor Ljubiša Kovačević pravio tu pesmu, onda je on i producirao, tako da je to to. On je želeo da se oduži svom plemenu Kovačeviću. Pa je napravio jednu crnogorsku, dobro. Tako da sam ja 2017. pesmu stvarno napravila jedan veliki uspeh. Radila sam dosta, puno ljudi me slalo poruke da im se sviđa pesma i ovaj, čak i iz Amerike su mi kolege. Nije valjda. A kaži mi, poruke da su pevale na sve. Kaži mi, jesi ti to ovaj, malo obradila ili si onaj onaj stil to je baš normalan, crnogorski. Baš pravi narodnjački, crnogorski stil. Aha, tako aha. Je, znači i svi su me ovaj, pohvalili što nisam se povinovala trendovima današnjim, nego dobre. Sam eto snimila nešto totalno drugačije, zato je mogu da kažem i uspela. Totalno drugačije, a prepoznatljivo, je li tako? Tako, tako. To im je leglo, da, čim da, su tolike da. Poruke tebi postali. To sam te pitao za godinu koja je... I ima puno pregleda na YouTube-u, što stvarno. Je... pa i zadnji put kad sam ja gledala imala je 750.000, što je malo nelogično za takvu narodnu pesmu. Obično narodne pa pesme imaju malo. Pa nema toliko Crnogoraca na svetu. Pa dobro, ne mora da znači da ima... A pogotovo Nikšića na misli. To tako, je njihova himna. Ali bilo je, da je si momči iz Nikšića, Podgorice, Herceg Novog. Aha, i da misli. Od tebe nema ljepši, kunem ti se, milim Bogom. Ili ti tako misliš, privatno? Pa, to je privatna stvar i privatna stvar. Nećeš privatno ništa da kazuješ, ne. Pa to ti je. Ne. Kaži mi, Kovačevićka, to je ono što te je ukrasilo protekle godine. Tako je. Šta sad, u kom pravcu ideš? Misliš za planove? Da, za plan, pa za ono ima godinu. ona izreka kao vi planirate, a Bog se smeje. Kako, tako kako, da... Vi planirate, a Bog se smeje. Tako je. Šta, tako... izmotava se? Ne, na nego račun. Je on isplanirao za ovaj život šta vam sleduje. I tu tako nema da vi, tako mrdanje. Znači. Tako da, ovaj, dobro, čovjek naravno uvek treba da se potrudi da sebi ulepša život i da... radi posao koji voli, da se trudi da to usavršava, tako da u 2018. ja se nadam da ću izdati taj CD, fali još jedna pesma, znači imam sedam. To će ti biti prvi, je li tako? Tako je, to prvi, će biti prvi. Premijerni. Premijerni, tako ja, je. Mada ste vi sve pesme čuli, tako da. Pa osim, jesu, da. Ne znam da ste čuli Sudbonosno da, to je jedna pesma za svatbe. Eto, možda to niste čuli. Sudbonosno da. Tako je. To je to muška ili ženska pesma? Moja pesma. Pa ne, ali muška ili ženska se ženska, odnosi... Ženska, odnosi se na mladu. Odnosi se na mladence. Na i mladence. Na jedno i na drugo. Na oboje. Tako. Pa to si lepo skockala. Tako, onda. Si, lepo. Nikog nisi ispustila. Ne. Nisam čuo, iskreno ti kažem. To nisam je isto čuo, lepa pesma, ali je više namenska ovako. Namenska, je za svadbe. Pa svadbe su još preostale, je li tako? Od veselja. Hvala Bogu. Nema iz onog... u vojsku, odlaska... E pa da vam kažem, moram neki... da vam kažem da u zadnje vreme ima puno naših momaka, što mene raduje, da? Iskreno, koji idu u vojsku. Stvarno, ono tako, dobrovoljno. Tako je, i ja to podržavam i sve snage. Pa i ja podržavam, ako je to baš tako. Da, da. Jeste. Pa dobro, ti imaš uvida jer pevaš tako na je. Njihovim veseljima. Tako. Tako. I to su tradicionalna veselja, kao i ranije što su bile. Naravno, samo što je... Robina, da, pa. Ali više se baziraju da proslave to kao, da naprave kao žurku. Aha, nije ne ono, u onom klasičnom stilu sa tetke strine, ujne. Da, pa se svi poređaju. Svi, pa sve ono baš klasično da, ono, ispraćaju da, da, vojsku, da. Više ono kao fazon to neke žurke. Da, i mlađi, je li tako? Tako je. Mlađi, drugovi, drugarice, da, da. Ono, braći, sestri. I onda ti dobro do... Dobro kao dođeš, i 18. rođendani. Da, i 18. Tako. Rođendani.
Mile davne, uspomene, prošli život svoj. Jel se snalazite nekako u životu? Slabo, slabo. Eto, jutro sam pošao. Zaboravio sam zašto sam do. Pošao sam u banku. Jutro si bio to još. Da. Negde oko 8, pola 9 sam pošao. Pa jeste digli pare? Otišao u banku i ušao sam u banku i zaboravio sam zašto sam došao. I ne znam, nisam mogao da se setim. Ušao sam u banku, pitao me u banci. Ali oni znaju zašto ste vi došli, doktor? Pa ne znaju. Ne znaju? Ne znaju. Pustili su me da izađem. A razgovarao sam sa službenikom kod kojega uvek dolazim. Da. Uvek dolazim. Kad god dođem u banku, ja sa njim komuniciram. A kaži mi, doktore, da se vi sećate svojih kolega? Da li vi pamtite doktora Tešića, na primjer? Pa njega kako ne. Njega se sećam, on je bio šef. On je bio i šef. Da. I zašto ste vi morali da odete? Vi ste prvi naš pečalbar, u stvari lekar koji je otišao u inostranstvo. Što se tiče... A zašto sam otišao? Da. Tu istinu nikad nisam saznao i mnogi Vršani ne znaju. Neki pričaju iz političkih razloga, neki... Ma jo, pa nije iz... Čisto iz... sasvim privatnih razloga. Iz privatnih razloga. Išao sam da malo... Da se usavršavate. Pošteno da kažem da se usavršavam i da zaradim. I to je u stvari bilo, to je bilo vreme kad niko nije ni mogao da pomisli da ode. To su bili razlozi. Ja sam išao u nekoliko zemalja i radio sam. A znači niste bili samo u Nemačkoj? Pa ja. Bio sam u, koliko ja znam, u 6 zemalja. Toliko ste i jezika znali, je li tako? A sad ne znam ni jedan. A dobro, to je, što kaže... 3 šloga sam imao. I posle šlogova, ja sam sve zaboravio. Da. I izvukli ste se. I posle svega ste se izvukli, mislim. Pa izvukao sam se, ali zaboravio sam. Kažem, ne znam če... Ja ne znam čitati, ne znam pištati. Kad vam ja dam vršačke vesti, jer vi uspete bar nešto da dešifrujete. Pa nisam čitao već, imam 12 godina, ništa nisam pročitao. Kad ne znam čitati. A jer sa slika prepoznajete? Ko? Sa slika, sa fotografija prepoznajete ljude? Poznajem. Neke ne poznajem. Dobro, doktore, to se vaš priroda se tako poigrala, da. Odmah nisam... Ni mene niste prepoznali. Sad mi je sve jasno. A kažete mi, da li se setite... Onog momenta nisam se setio ko ste. Ja sam vas nešto, negdje sam vas vidio, od nekog vas znam, ali ne znam ko ste. Sad mi je jasno. Meni to polako mi... Da, polako vam treba da se ovaj... Kažem, jutro sam ušao u banku, ne znam zašto sam došao. Dobro, a da jedete, ne zaboravite, to su ovako prirodne potrebe. Zaboravim. Neki put se zaboravim. Gledate televizor, doktor? Televizor? Da. Ja ga imam, ne znam kad sam ga upalio. Jelite, a kad bi vas sad vratili ovako na zanat, vaš, znači da budete, da vas dovedu
ginekološku, ambulantu i tako dalje. Da li biste znali ne verujem. Da se služite instrumentima, da... Ne verujem. Ne verujete? Ne verujem. Možda bi, ne znam. Da. Nisam probao. Evo, zovu iz bolnice ponekad nikad. Na neko... Nikad? Nikad. Na neko bio slavlje, bio na neko obeležavanje? Ma jo. Jedan put sam bio. Ne znam da što sam došao, ali... Zgrada mi se promenila. Dobro, i ona se i promenila, u stvari. Nisam znao to. Da. Ona se i promenila. I ušao sam, bio me, mislim da me Šljapi poslao da idem. I otišao sam u bolnicu. Što kažete, izgubili ste se? Izgubio sam se i vratio sam se, nisam ni ulazio unutra. I vratio sam se kući i kažem živi. Živo ja bio, nisam prepoznao bolnicu. Ne znam gde sam bio i vratio sam se. Dobro, doktore, vi i Živa Šljapić ste zasigurno najstariji vršački lekari. Sad, nema starijih od vas? Ima. Ko? Ja sam drugi po redu i Živa Šljapić je treći po redu od starijih, najstarijih. Dobro, a ko je prvi? Prvi je Đonin. Znači, Đonin je stariji od vas? Đonin je najstariji. On je najstariji sad. Gdje se sretnete? Sretnim se. Vi biste mogli da napravite onda lekarsku sekciju. Ja. Da. Ali je red, u stvari, da vas pozovu, poštovanje, profesore. Red je, u stvari, da vas Mica Kapelan, najbolji vršački šahista je bio svoje vremena. Da. On je sad direktor škole Vuk Karadžić ovdje. Ne znam, čuo sam za njega, da. Nismo se poznavali direktno. Vi poznajete mnoge ljude Vrščane, a vas slabo poznaju. Zato što ste, eto, odlazili iz zemlje, pa ste se vratili. Vi ste se, u stvari, i penzionisali u inostranstvu, jel te? Jeste tamo stekli penziju? Pa imam nekoliko penzija. Stvarno? Pa vi ste zaslužni građanin više zemalja. Zaslužni. Pa dobro, šalim se, ali tako možda se kaže. Imate našu, jel tako? Imam našu, imam nemačku, imam mađarsku. Pa dobro, uglavnom sve to pomalo dobro dođe, tako, možda se preživi. Mile davne uspomene prošli život svoj,